Dobar dan, dragi gledaci, narode Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ova emisija je intervju produkciji Medijske kuće Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je univerzitetski profesor dr. Milan Brdar. Pomoz Bog, gospodine Brdar. Bog nam pomogao svima. Gospodin... Politika je odvojena od morala i to treba shvatiti, ali mi smo imali profesore humaniste koji su nam pričali da je to maltene greh i da politika i moral treba da idu zajedno. Izvinite, je li baš mora, ali onda nema znaka, onda imamo znak jednakosti između političara i mafijaša. Zašto jedan i drugi radi sa ljudskim... Ne. Mogu samo da, zbog čega čisto. Jedan i drugi se bave ljudskim potrebama. Jeste. S tim što razlika po meni, mafijaš gleda da niske iskoriste ono što je nisko u nama, da bi svoje neke fiziološke, ajde nazovimo, potrebe za bogatstvo, moć i sve. A dok političar bi ipak trebao hranu da nam obezbedi, da dišemo slobodno, da razmišljamo. Pa to se kaže ovako. Kriminalac vodi račun o svom interesu. Samo svom. Dobro. A političar je dužan da vodi računa o opštem dobru. I zar nije to odmah etika? Ovako stoji stvar. Hteo, ne hteo. Moramo, evo, samo da parafraziram Makijavelija koji je rekao sledeće. Humanisti su pre njega pričali o tom jedinstvu politike i morala i vladar mora da bude moralan, mora bude obrazovan, da diskutuje o pesništu i književnosti s umetnicima, da se razume u sve. Ali nada se da bude vrli muž, vir virtutis, vrli muž, prepun vrlina, bude hrabar, moralan, pošten, da ne laže i tako dalje. To je bajka koja je trajala do Makijavelija. Ovo je rekao, i zato on revolucionaran, ne moraš ti to uopšte da budeš, ali ti moraš da izgledaš građanima da si moralan. Znači, važan je moralni izgled, od morala je važan izgled. Drugo, moraš da imaš neki uspeh koji će građani osetiti na svojoj koži. Ako postigneš takav uspeh, a otkrije se da si ga postigao nemoralnim sredstvima, građani će to brzo zaboraviti. Oni gledaju dobro koje su dobili. Treća stvar, što ne kažem Makijavelija, možemo da nastavimo. Ako državnik nemoralnim sredstvima postigne bolju poziciju u svojoj državi na međunarodnoj sceni. Ako donese nešto dobro državi kao celini, evo recimo oslobodi državu od zavojevača. A zašto bi to uradio ako nema neki etički princip? Ček. Nema li oni sredstvima? To je nešto. To je istina. Možemo mi da se koprcamo koliko god hoćemo, građani će mu oprostiti nemoralno sredstvo. Konačno, koja država u svetu je moralnim sredstvima postigla ono što je postigla. Od grajde uzmemo velike sile. Nijedna. Za razliku od Srba, koji se odmah bune u ime morala, Englezi će se na poslednje mesto setiti morala kad se priča o politici. Politika je jedno, također Makijaveli je rekao ovako, onaj koji je u politici morala zaboravi na Boga. Ali, sve ovo što sam rekao, ne isključuje opravdanost moralne kritike političara. Znači, političar je dužan da van moralno sredstvo koristi u što manjoj meri. A zašto mora da ih koristi, sad možete da pitate. Zašto da ne koristi samo moralno sredstvo? Zato što je državni interes iznad svih interesa u državi. Država se jednom stiče i mora da se čuva. Se slaže. Eto je taj etički imperativ. Kada su nas, bilo koji napadač u istoriji, da bilo kog da pomenemo, da li je ikada iko pričao o moralnosti sredstava u otporu prema njima? Nikada niko na svetu. Jel zaseda nemoralna kao takva? Jeste. Jel tako? Jesu postavljali oni zasede nama, a mi njima? Jesmo, brate. Rat je rat. Znači, kako moralno voditi rat? Kako moralno kad se ljudi ubijaju? Ženevska konvencija postoje za to. Tačno. Znači, kad vas... Idemo u haos onda. Tačno. Ali pre toga smo se ubijali.
I evo, mi zarobili vas. Da, ali bio on i hrišćanski mir. I ja onda kažem, ma nemojte, pustite hrišćanske mirove. Ne, nego govorim, i tada je bilo pravilo ono, ne ratuje se sredom i petkom, tačno dani u godinama. Turci nisu ratovali čim počne padne sneg. Pa oni su izgubili kod Beča bitku. Što su prestali da se bore, pošto je počeo pada sneg. Dobro. I princ Eugen Savojski naredio napad. I samleo ih. A njih bilo više, ali on se moli. Ili neće da ratuje, zato što pada sneg. Čuvena bitka kod Petrovaradina. Isto. U avgustu, 8. avgusta. Sa 30 stepeni palo na nulu. Nulu, to je poznate, znam koji istorija. Potukli su ih, oni su bili sedeli. Ne, nego govorim da je ipak postojala potrebe među ljudima da imaju neki moralni imperativ. Naravno, to uvijek postoji. Kako postoji? Evo, ubijali smo se do pre sat vremena, mi smo zarobili vas. Kao, evo, u filmu Marš na Drinu. I kada dođe ovaj Kursula i kaže, jel bilo zašto je ovaj bos? Pa ja uzem čizme. Mamo ti to i vraćaj to. Poštovanje neprijatelja. E, tu se iskazuje viteštvo i moral. Dakle, ove ljude ne sme niko da dira. A sad imamo nekog manija koji kaže, dajte to da postreljam, oni su meni ubili oca, majku. Stani čoveč. Nisi jedini stradao, stani. Ne možemo mi sada da idemo tako na tu osvetu divljačku, zato što jesu, u Mačvi su napravili čudo. U Prvom svjetskom ratu, jel? Ali kada mi zarobimo neprijatelja, mi moramo se ponašati prvo po konvencijama, drugo po našoj tradiciji, viteškoj, nećemo ga maltretirati golorukog. Jel? Dakle, to nije ošte sporno, ali također nije sporno u ratu ubiti neprijatelja. Dobro, to da. Rat je rat, uvijek bio i uvijek će biti. Slažim se. Dakle, moralnost se iskazuje posle bitke ili pre bitke. Ali šta imamo? Pa ste imate nevolju. Ako vi sada ponudite ruku pomirenja, kao što radi Putin prema Americi, kao što radi predsjednik Vučić prema Šiptarima, ovi to tumače kao znak slabosti. I šta ćemo onda? Dakle, ruka pomirenja dolazi u obzir, ali moraš da imaš pripravnu vojsku. To se slaže. Jer on to tumači kao znak slabosti. Kažu, Putin je slab, jer da nije slab, on ne bi pružao ruku. Jer oni polaze od sebe. Ne pruža ruku nikome. Kad pruža ruku? Kad mu podgori pod zadnjicom. Zato je sada sa Kimom u Hanoju. Kad je ovaj pokazao da ima raketu koja stiže do Los Angelesa, on mora da razgovara. I šta to znači? Poštuje se samo sila. Samo sila. A oni mogu... Oni su se i rukovali i grlili tamo i kaže nešto, to bilo idiolično. Ovaj Trump je rekao, kad bi vi znali šta smo vi pričali, ali nećete čuti. Kaže, pa ovi dvojica drugari postadoše. Jes vraga. Ovi samo čekaju da ih slome. A ne može, dok ova ima bombu, ne može. Mogli su nas jer nismo jadni imali ništa. A i sa time što nismo imali ništa, izbrukali smo ih. Ne radi se o tome. Glupo bi bilo govoriti, mi smo pobedili NATO. Nismo mi njih pobedili, ali nisu ni oni nas. U tome se radi. I mi smo ih izbrukali. Prosto snalažeći se, znači ono, pravljavimo onih maketa i ono, jel da? I kad su vidjeli kako izlazi tehnika sa Kosova, oni su se prepastili, kažu, pa čekaj, pa šta smo mi uništili? Pa mi imamo na ekranu dokaze da smo uništavali, a oni uništavali drvene tenkove, mi nisu znali. Pa šta je bre ovo? I tu smo im se zamerili dodatno. I zato su rešili da nam unište vojsku. Dodatni razlog, ne samo kako se naša vojska ponašala, svaka čast, spomenike da im se diže, našim vojnicima i oficirima. General Lazarević, izdajnik, branio svoju zemlju, junačina, i Pavković. I sad su oni izdajnici. Pa oni su, dobro, morali su da ispakuju, jer mora da se pokaže ko je gazda. Ono, Siliđi je u kafani. To mora da se vidi ko je, jel? Nema veze, u redu, bilo prošlo, aj sad. Ali, dakle, politika koristi, zašto politika koristi vanmoralno sredstvo? Političar. Zato što u politici jedina dosljednost koja važi. Evo zašto inteligencija nije za politiku. Intelektualac se drži principa. Pa kaže, ja sam demokrata, ja sam za to da svi budemo jednaki pred zakonom, ja nemam ništa protiv da diskutujem i sa laicima. A vi možete pitati, pa kako laik s vama diskutuje, vi ste stručnjak, a oni laik, kako? Pa nema veze i tako dalje. A političar će reći, i ja sam dosledan. A vi pričate da sam protivrečen.
I sad, intelektualac bi bio zbunjen. Kako dosledni kad smo videli vi danas onako, sutra ovako? Dosledan sam zato što za mene kao političara važi samo politički interes. I jedino sam dosledan sa stanovišta tog političkog interesa. Pa, kažem ovako, evo primjer Albanije, ono, od Envera Hođe i socijalizma pa do danas. Politika Albanije je protivrečna zato što su bili prvo sa Staljinom, pa kad je Hruščov ono, se odrekao staljinizma, onda su se prikačili s Kinom, pa posle toga s Amerikom, pa evo danas s Amerikom, a mi smo bili dosledni i uvek smo bili na strani saveznika i onoj dobroj strani istorije. To nije za pohvalu baš, kao što izgleda. Evo zašto. Oni su dosledni. Oni imaju svoj interes opstanka. I kaže, da ide, gledamo što lakše da opstanemo u školu. U najjačeg trenutka. A neka Srbi pričaju kako ste mogli, juče ste bili sa nacistima, a danas ste s Amerikancima. A s kim su Amerikanci danas? S kim su Francuzi danas? Je li neko reagovao na fašizam u Ukrajini? Od njih nije. Je li neko reagovao na ustašiju u Hrvatskoj? Oni su ga i stvorili, oni su to i stvorili. I šta mi imamo od toga što smo na strani saveznika, kad su nama saveznici oteli Kosovo i Metohiju? To Nemačka, kaže i Nemačka. Da nije Amerika to, ne bi Nemačka uradila ništa. Oni bi jednostavno ovdje došli s kapitalom i radili, ali oni ne bi otimali Kosovo. Da, tu se slažem. Ali ovaj ga je oteo. A Nemačka je uz njih, kao što su povodom Venecuele, svi sad, ceo zapadna Evropa uz njih, što je Lakardija. Izvukli iz džaka tamo nekog hoštapelara koga su edukovali, koji je treba da dođe na vlast da bi im dao naftu i sve da opljačkaju, jel? On je njihov džak i ovi sada priznaju tamo nekog Šulice. Francuska ga priznaje. Taj Macron će da dođe ovde. Šta će on nama ovde? Kad nas je ponizio na onoj proslavi 18. velikog rata. Šta će on ovde? Zbog Vučićevog političkog interesa. Ma nema tu priče. E, kad ne poštuješ, ne poštuješ sebe. E, dakle, političar je dosljedan političkom interesu. On mora da zna šta je interesu. Evo, na primjer. Je li interes Srbije da bude što veća ili da bude što manje? Na primjer. Da li je isti interes Srbije odbrana srpskog naroda u svojoj državi ili rat protiv srpskog naroda? Što predelite se ljudi? Od 5. oktobra mi imamo rat protiv srpskog naroda u srpskoj državi. Ja mislim da smo imali i pre toga, od 918. Neću da širim, pa naravno. Dakle, ovo 5. oktober je samo posledica. Kako su se Srbi odrekli države u ime neke šire zajednice, kako god se zvala, oni više nemaju državu. O tome se i radi. Nemamo je ni danas, u stvari. Mislim, imamo je i nemamo je. E to je sad to, ono, imaš i nemaš. Upravo je i onaj koji bi rekao da je nemamo, upravo je i onaj koji rekao da imamo. Kaže, nemojte, pa ipak je imamo. Evo, nismo doslovno okupirani. Recimo, mnogi intelektualci tvrde da nismo okupirani zato što se ne vide strani tenkovi na ulici Beograda. To je priča 19. veka, ne 21. veka. Kako pričaš da su... Pa kaže, meka okupacija. Pa kako je to meka okupacija? Ja ne vidim stranca. A ne vidi, pravi se luda, ne vidi šta se radi iz ambasada. I ja ne mogu kao slabija, ne mogu da izbacim nijednog ambasadora iz zemlje. Znači, kako mene onda bilo ko ozbiljno da shvati? Pričamo, mi smo sada ugledni, a bili smo neugledni u svetu. Pa pusti tu šarenu lažu. Nažalost. Jer da bi bio ugledan i da bi bio cenjen na zapad, ti moraš da budeš neka sila. Titova Jugoslavija je bila sila. Koja je bila? 4., 5. vojska u Evropi. Respektabilna sila. Ali zašto? Pa zato što je imala 20 miliona stanovnika. Da bi ti bio cenjen, moraš da imaš najmanje toliko stanovnika.